kod druge kako treće. Dobro, kao majkama nijednoj nije to bilo. Nijednoj. E, tu izjavu sam davala ja i u studiju. Nijednoj nama nije dobro. Sva djeca su nam nesrećna. Svaki put sam rekla i rekla sam i stojim iza toga da nijednoj majci nije dobro i sva djeca su nesrećna. Kako se, kako se ja ponašam, to je iz mene izlazilo, da ja tako mislim. A kako su se drugi ponašali, ponašali su se shodno osjećanjima. A ta osjećanja je bila mržnja prema mom djetu. Da, to je. Tako se ti ponašaš. Mrziš moje dete više nego što voliš. Oni su stvarno Kiju mrzeli kao da je ona nekom nešto uradila. Šta ćeš ti ovdje? Razumeš? To ti je tako. I sad kada je ona, kaže, znaš ono... Slušaj, Đedoviću, da ti iskreno ne. Kad neko kaže, jel tako, nemoj da komentarišeš i nemoj da pričaš o tom. Pa keci, keci, ja sam njena mama i ja ne mogu da... Volite ne može dupe, to da prođe, čuj, da se ne kaže. Ne pričam čemu hoću u 21. veku slobodna država. U životu. Ja sam ostavila tacnu i ušla u studio da pričam. Sigurno. I povređena. I... Teško, razumeš, strašno što nam se desilo, znaš ono, nenadan, ni meni strašno boli mene uvod. Jedan sotega, drugi se protegu u tom nekom smislu. Nije meni neko kupio stolicu kojom izvor koji ja jadna ostala bez stolice. Uf, pa sam ojađena ili osramoćena. Nije to problem. Problem je najveći što ne sagledaju ljudi istinu. Ne pogledaj realno neke stvari, nego te vuče da mrziš moje, pa da. A ne voliš svoje. Pa da. Voliš svoje i zaboraviš onda ovo, obeži, ovo drugu stranu. Obeži, to je katastrofa. Ta mržnja ih pojede, ta mržnja se pokazala poslije. Užas, to je katastrofa. E, poslije kad se otvorile karte i kad se sve vidjelo, izvinite, molim vas. A uvek sve mora da dođe na svoj. Moje Kiji i meni niko ne može da pokvari karijeru, životnu karijeru. A od sve drugo prolazi. Baš smo se potresli. Ne, dlake su ne stvari. Ali uvijek. Samo što ja se tem, ja u tome... Ali vidite, da ti kaži mi jednu stvar, dobro ime. Ja u tome ne zalazim. Dobro ime, ona je jebala majku i ja volim. Tvoja najbolja drugarica. Ne, kažem za Anabelu. Pa dobro, ja sam s njom dobro. E, tek ona kretenka. Ja ne mogu da mrzim nikoga zbog Kije ili zbog Lune, meni boli kurac i za jednu i za drugu u tom smislu. Ne, ne, gledaj. Nisu one meni ništa u životu. Sa Kijom sam dobro, s ovim nisam dobro. Slušaj, Đedoviću. Ali tu da ja odlučujem to, kao neću sa ovim zbog ovog, on zbog onim, zašto mi puca kurac, odmah ti kažem. Pa šta sam ja, nešto u problemu sa tim? Tek ja nisam. Oni moje dete razgovaraju s tobom, 5-6, znaš koliko mene zanima. Ne možeš ni ti ljude mrzeti iz čista mira. Ne, ne, ne. Daleko bilo. Ali kad gledaš realno, ja sam i u studiju govorila, ne može ona, to je javna ličnost, da je ne podržavaju svoje njene kolege, i da ona tako se prezentuje kao pevačica, ponotradimo svoju publiku. Pa naravno, ali to je katastrofa situacija. To je bio početak. Treća, zadruga, izvolite, karte. E, kako je odnos u porodici, kako se ponaša. Izvinite, molim vas. Žao mi je što je Nadica... Ne možeš da kažeš da ono što se njoj ovdje dešavalo dele. Đedoviću, jako mi je žao što je Nadica konobarica, pošto je rekla tako i u rehabilitaciji, a mama ti radi u kafani 100 godina da bi te izdržavala. Kao ono, znaš. E, pa žao mi je što je Nadica konobarica mogla tebi doktorsku disertaciju da napiše o vaspitanju deteta i ponašanju odnos majke i ćerke. Žao mi je. Tu i geni kad udare tu bolje. E, pa onda ćutiš. Znaš, ovo je sam ne izdamljuju šta, ni Bože mi se. Tati, niti. Znači, isto reaguju na iste situacije. Ali gle, isto. Znaš šta ja mrzim? Ja sam ih stavljao u iste situacije i nju i njega isto reaguju. Pa nije napravio Mića, nego napravio... Pa to je kad ne gledaš skriš da ću. Đedoviću, najgore kad su oni nemoć. Ali jesi ti napravio Lunu, nego Gagi. Pretvaraš u moć, neuspešnu moć. Tačno da se vide geni. Znaš da oni ljudi isto reaguju na istu rečenicu. Pa da. Tačno vidiš da to nije u redu. Taj, to što ja kažem, taj put kroz život i kad ti vaspitavaš dete od 1 pa nadalje, pa bar eto da kažem do 15. do 18. godine, ti naletiš na te gene u vaspitanju, ali to se malo seti, malo briše, pa neko ostane oni, ali malo ih koriguješ, pa ideš sledeće osobina, pa ideš sledeće vaspitanje, pa opet malo koriguješ i onda napraviš ili ne napraviš. Najveći hit. A većinom napraviš ako se posvećaš. Najveći hit, Vega je. Bili mi na bazenu, bila Sonja, Sonja moja Lazetić, šeher što je uvijek. A znam, to si priča. Sonja. A bazen je u srednjenu blizu. Njene čerke, da, onda posle čente. E, bili Sonja moja,
bila Anabela, Andrej, Blankica, Jovana moja i ja, i Sonja, i Nikolina, i Jelena. I mi bili tamo u bazenu. I sad Nikolina i Jelena vamo se sunčaju, Jovana moja tu. Nešto je radila na komp, ponela i komp nešto dok je posla. I sad sedimo Sonja. Sonja sedi ovako, Anabela, Andrej i ja, i Jovana moja tu čačka nešto laptop. I Blankica nešto dotrča. Ona je mnogo slatka, razumiješ? Mnogo je slatka i pametna. I dotrčava tako do tu. I kaže mi što. Nešto, nešto mi pričamo, ona nam upada u reč. Šta hoćeš? Nešto pričamo i ona nam nešto upada u reč. Kad se ona bela, vidi, ja sam se zavezao. Vidi, Sonja i ja smo se pogledali. Vidi, Andreja pogledamo, mi smo plakali. A sad je ona bela. Mahinalno to. Anabela nije razmišljala ni da smo šta i sad kako smo sedeli, pričali. Ova, Blankica, hoće nešto. Hoćeš da budeš kluna? Hoćeš da budeš kluna? Neću, mama, neću. Ja, pa ti najveća kazna. Ja! Umro sam. Hoćeš da budeš kluna? Neću, mama, neću. Onda budi dobra. Mićo, to ti najveća kletva. Kad smo bili na bazenu, ja sam plakao od svega. Bili Sonja Lazitić, ova moja čeher, čerke sad njene, Anabela, Andrej, Blankica, moja Jovana i ja. Na bazenu, tom privatnom bili mi da se kupili. Tamo prema Zrenjanu od četiri pera. I sad, njegov otak... Nešto je bio zatvoren. Da, zatvoren. Zatvorenog tipa, eto. Znam. Otišli mi tamo i sad sedi Sonja Lazitić ovako. Anabela, Andrej, ja i Jovana. Moja čačka je nešto kompjuter oko posla, Jovana. I sad mi sedimo tu i Blankica nešto. Mama, hoću ovo, hoću ono. A ona je vrlo pametna i mnogo dobro dete. Znaš, onako i pametno, bistra, znaš. I nešto zapepalj, zato što ova nije bistra, pa mi je to ekskluziva. I kaže, ona je nešto na... I ona, Anabela, sad nešto 500 puta je rekla. I kad se okrenula, ona, Anabela je mahinala, se okrenula. I kaže, Čiđi, hoćeš da budeš koluna? Ona mi se, neću, mama, ću ti onda, pusti nas da pričamo. Nemoj da si tako, nemoj da si do sada, igraj se, sve smo ti doneli. Šta misliš ti? Hoćeš da budeš koluna? Vidi, ja sam... Mićo, ti ja ti shvatamo. Neću, mama. Vidi, ja sam... Evo, Mićo i ja smo shvatili. Ja kažem, crna Anabela, da li si normalna? I je rekao, crna Anabela, da li si normalna? Kaže, pa šta da je kažu? Zna da ona nije dobra. Šta misliš ti to? Šta misliš ti te? Češ da budeš kolude? Neću vam! Ne bi se miješao to. Ali ne, meni smiješ, dobro, ja vidi, ja sam umro od smeka. Meni je tek sve, da. Meni je, da li već je kraj pa Luna. Da li si normalna? Kaže ona, pa ona zna da Luna nije dobra. I ona mora da bude dobra. Znam ja šta Mića misli. Koji je. I oj, Bože. Znaš... Ima gdje kakav lopata. Služaj, to ti je ono čime se... Nije, pa šta će, pa pomiriš se sa sudbinom, šta ćeš, takvo blesavo dete i šta ćeš? Jeste, da, ali ne izlaziš u javnost i blatiš konobarice s tvrdesom. E, pa jebi ga, pogreše ljudi. Odmah se vrati nazad. Pogreše ljudi. Bumraži. Pa što preko moje grbače? Pogrešili su, pa jebi ga, slomilo bi se na čuju drugoj da nije. Važe, pa dobro, mi smo to podnele. Pa šta ćeš čuju? Ganica ko limunada. Pa ćeo, pa nije. Ja gledam njihov život, tvoj život i limunada. Malo kisa. Ono kad si ono... Malo, nekada moči. Ja ne znam, ono kad čuvaš... Ono je strašno. Ne bude ti dobro. E, ja se još evo. Iskreno da ti kažem. Pa što? E, što moja mama ne kaže za neku tamo komšinicu, tako nešto, ili recimo moja mama ima nas troje dece, svi imamo različite. Iskreno, ja. Pa nikad nije rekla. Da ti kažem jednu stvar, iskreno, ja Anabelu razumem. Pogrešila u životu, našla budaletinu, unakazili joj život i ćao. Ma, otko znaš sve i šta je tad i kako... A oće, zato ja kažem neku pozitivnu, moje priče. Šta je, pa čovjek što je priznao. Ja sam pričao za ono što je priznao. Ne to, nego mislim i tad, šta i sve, šta je bilo kako... A šta god da je bilo, ne možeš ti da biješ nikog, da mu pomeriš silikon ispod guše od pesnica. Pa da, ne mislim... Čukao šta je bilo, pa šta možda bude nek tvoje majku isprebija tako? Mislim, kad je bio kec, pa to, da li je na beli izjavila šta je... Daj, deo, ja mislim... Ma to mi je bačina, to mi je smešno u odnosu na ovo te neko maltretira ceo život. Mi je bačina, jebe se, sloba, kijelu... I šta sad ti si ogočena na svoj život i ideš i nekog drugog? Šta ćeš, najde cima ljudi koji navuku. Pa meni je to jadno, nije meni... Pa jeste, ja ne kažem da... Ma jeste, ja ne kažem da nije. To jeste, ono što je Anabela radila je katastrofa. Slušaj, hoću ti kažem, moja majka koja je... I ona žena priznala. ...pakao prošla kroz život, opet.
I sa pendrekom, i sa pištoljima, dok ja nisam ušla u školu, došla u zaštitu. Ko bre? Moja majka, šta? Šta s pendrekom? Moj otac kakvo nasilje ima na njih. Ja sam protiv nasilja u životu. Šta je moja mama trebala da uradi kad dođu novinari da uradi i da kaže za neko drugo? Je li to opravdanje? Naravno da ne. Ne, nije, ali kad kažem s druge strane, kad vidim... To je priroda. Gledaj, kad mi sedimo na terasi, majka i ja, kad prolazi neka komšinica, znaš šta pričamo mi? Ja o nismo odavno vidjela, stavljala je roletne, baš lepo, promenila je nešto... E, to mi pričamo, a ne pričamo, eno, imala je ovog dečka, je sa ovim... Boga mi ja sve pričam. Pričaj ti imaš to... Pa ne mogu ja da pričam što priča žena u 90 godina. Mene interesuje još koga jeba. Pa treba se jebat malo. Alo. Njoj je prošlo, na što se jebala, jebala se. Dica, ne uzmi malo, sve će ti pao. Baba što se prcala se, nema me zajebavati. Alo, nije u prirodi... Kad je bilo vreme, gledala i ona. Nije u prirodi glave, glava je problem, svest. A šta sad, e, kao mi smo živi... O, ako ćemo tako, onda možemo i na drugu stranu da gledamo. Što tvoja nije otvorila oči i gledala s kim se uzima. Glava ga, kretenče. Pa jeste. Gdje je to vaspitanje zakazalo u tim trenucima i procena? Pa rekla sam ja jednu rečenicu, dosta joj je bilo. Nego znam i ja imam pogrešenje. Što je bilo? Pa šta, on je imao dobre, on je dobre osnovne, ima da bude dobar čovjek, šta nije? Dobar pevač. Ma nije, on je dobar pevač. On je stvarno... Evo ga njegov kum, druga. Njegov bivši. Da me ne odvakat. A znaš li ti šta je najgore od svega? I posle svega toga. I posle svega, ja volim njega. Posle svega, on meni uopšte nije odvratan. Ne znam kako, blentav je valjda i takav, da on meni uopšte nije odvratan. Da, blentav, ono. Evo, i ono u narod, eno i ono u narod pita. Pa kao Rozović u toleranciju, pa sam mu ja napisao. Kao pokazao si, kad je Rozović bio sa mnom u emisiji, kao to Rozović, a ja ništa je čovjeku nikad ništa nisam rekao, kao ok, zdravo, zdravo, razumeš ono kad dolazi ovdje. A kako mi, dobro, ali... I kao, Rozović, pokazao si visok nivo tolerancije, kao večeras, toliko, i stavi tačku. I pošalje meni sad neko to, i kaže, gle ova budala. Ja rekao,